nogom ono bi auto izveo, ne znam ja, i to. I, nema ruku. E, kad je bilo ovo offset, ja odem tamo naprijed 4-5 metara i tražim loptu, oni mene svi zovu, ja ne kontam što je, zna, ono ja u nedozvoljnoj poziciji. A tad je naš Hasan Salija Miđić bio popularan, ono. Ja, gore dole. Je, to igrao taj fullback neki, ono. Onaj, e, ti si, kaže, novi. Mislim, ja znam da nisam, ali me nekako, ali kon tamo možda je ovaj znao, reko, došao bio vani, čovjek u Njemačku znao, šta imam njemu prije. Kemo tebe zove da dođeš u Sarajevo. Da. Ti njega uvjeravaš da nisi igrač za Sarajevo. Ovo vam, reko, govorim teška srca, ja bi volio da budem, ono, da dođem u Sarajevo, tu je najviši klub, ali reko, da ne remetim ni vas, ni sebe, ovo, ono. Ostaću. I još rekao što je najgore, rekao, evo, taman pramenova, rekao, izlači. On se nasmija. Čeću, rekao, dođu gore, ja s pramenovima, ono, nek jedna ode malo preko noge. Pa tamo mi dala, za ja, istoka. Ja, jes, za istoka se ubio. Poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Indirekt. Postoji jedan futbaler koji kad su zvali da dođe u neki klub, uvijek je govorio, nemoj šefe, nisam ja za tog kluba. Kada ga zovnem te za izjavu, kaže, ma nemoj mene, nemam ja šta da pričam. I iz toga, nemoj mene, nemam šta da pričam i moje upornosti, uspio sam da ga nagovorim da dođe u naš studio, moj današnji gost Damir Hadžić. Damre, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao i hvala vam na pozivu. Meni je jako velika čast, sam vaš gost ovdje. Možemo slobodno na ti, a, nema potrebe za vi. Gdje si, šta si? Evo, nekako kad je završila karijera, vratio se u svoje željezno polje. Pa tamo odakle sve i počelo, tamo to je onaj moje mjesto rođenja i tu sam odrastao, tu je sve moja familija i sve i tako da nekako me put ponovo naveo nazad i tako da tamo sam i sa svojim poslom i sa drugim onaj familija i sve mi je tu, tako da živimo tu i radim tu i sve je okej. Okay. Radiš u školi fudbala, tako? Da, imam svoju školu, školu fudbala Internacional Željezno polje i uposlenik sam onaj BA pošte, jeste, da i ono i zadovoljan sam i s jednim i s drugim, tako da pošta ujutro, fudbal popodne. Jeste. Ne, fudbal je 24 sata. Ja, dobro, super je. Zadovoljan sam stvarno i ide dobro. Evo rekao se, vratio se tamo, dakle, sve počelo, imao sam priliku da budem na terenu na kojem je sve počelo, mogu slobodno da kažem da su veći, ja mislim, ovi penthouse ili kako se već kaže danas što se prave po Sarajevu u odnosu na teren na kojem ste počeli. Pa jeste, ono još urađen, malo unapređen. Nisi bio kad je bio malo ono, onaj, da, to je teren za klasični teren malog futbala, ono, kako se zove, i to, kada sam ja počinjao, bio je zemljani teren. Znači, nije bio kao sad poligon beton, nego je bilo zemljani i to da je bila bar dobra zemlja, nego je bilo i kamenja, bilo je svega, pa ono, kad trebaš past, baš je ono, bilo zafškano. Nije se padalo. Nije mi se padalo, ono, i dvolja sam navikao da ostajem na nogama, ono, da, kako se zove, onaj, bilo je, stvarno su bili, ono, uslovi teški. To je tako tada bilo, nismo imali uslove, onaj, i teren je baš tako i mali i sad kažem, bio je kamenjar, bilo je ružno, onda tu je baš, vidio si onaj, ispod je taj potok bio, pa ono jedna lopta bila i kad bi igrali neki turnir, kad bi turnir igrali ono ekipa koja povede 1-0, tu je kraj, ide svaka lopta, dok donesu od ozdo, nema, to je bilo. Prošlo poluvrijeme. Ma ja, znači, tako tvoja da. Tvoja karijera, i jako, možemo slobodno reći, jako čudna. Znamo da si, svi te pamte iz Sarajeva, ali ovo, i malo prije smo pričali, ti si praktično 26. godine došao u Sarajevo. Da. Interesantna je anegdota kad si otišao u Njemačku da treniraš fudbal, da se prvi put susreo sa reflektorima i sa ozbiljnim pravilima fudbalskog. Jest. Pa jest, ja nisam imao priliku stvarno nigdje, ono, da treniram tu u mom nekom okruženju gdje živim, znači u Željeznom polju, to je opština Žepče. Najbliži klub je bio tu u Žepču i ne znam, tad to je bilo ono već i neko ratno stanje i to, tako da nisam imao ni zbog toga priliku. Poslije kad je to bilo onaj, kako se zove, jednostavno nije bilo prilike i na kraj rata, tamo 95. godina, već završetak rata, otišao sam onaj
ja i brat bez roditelja smo otišli tamo kod tetke i prvo što sam rodicu molio, daj, molim te na neki klub da treniram fudbal. Da oprobaš. Jest, i nađemo, ona mi odmah već znala šta će biti, već je pripremila to, zvala je tamo ljudi iz tog kluba, trenera, sve to, da dolazi jedan Bosanac. Oni ono, su bili stvarno, ono, prihvatali su nas Bosance tamo i gledati odmah kao rat, ono da ti pomogne, nije bitno, znao, ne znao, uzijet ćemo. Ma hajde, doći. Ma ja nekoga tu. I imao sam već tad, to je bilo možda, pa 17 puni godina sam imao. To je jako kasno za nekog da prvi put dođe na veliki teren. I to je bila 95. godina, 11. januar, u 6:30 navečer. Ja nju kažem, kako reku, u 6:30, reku, ono će čovječ, vođe. Ona, pa kaže, imaj referi, znaš, bijeli ono, mislim, nisam ja sada, ne bude, ja sam gledao utakmice na televiziji, mislim. Ono, ja, znam da, ono, onaj, ali sam mislio da, ko ću ja trenirat pod reflektorima, ono, razumiješ to. Otkud meni? Jest. E, onda druga stvar, šta ću obući, ja sam obukao neke tene, Ribok bile tene, neke bijele, ali nisu ne bile za futbol, ono su bile ono, da šetaš. Vas da šetaš, ono, to neka trenerka, prslu, koja se obukao kako da idem na, ona, i došao tamo, ali eto, svakako nisam mogao ni, ono, neki, ono, lakše je bilo patikama i trenirati. Kad sam došao tamo, Boga mi, sad ćemo, ono, upoznao se, fino me prihvatili stvarno, ono, to mi rodica tu prevodioc bila i tako dalje. I ono, probat će oni mene da vide malo tamo vamo i tako je bilo. I sad teren je od tog objekta gdje su slačionce i to, on je možda nekih 500 metara. Ono. I ja sad vidim, baš me zanima, reko, gdje idem, kad tamo svjetla su. O, reko, čovječe, gdje ja dolazim. Onaj, i tako je bilo. Došao sam i na prvom treningu, ono, ne znam, ja valjda ono koliko mi je drago bilo što sam došao tu i ono sve krenulo me ono malo onaj i tako da svidio sam se odmah prvi trening, ali ono pošto smo igrali na skraćenom nisu oni odmah mogli da primijete da ja neke stvari ne kontam. Ono, igrali smo na skraćenom one dimenzije ono i tako da nije niko ne obraćao toliko pažnju ni na offside ni na ne znam ni na neke stvari. Druga stvar, ja nogom ono bi aut izveo, ne znam ja i to. I, nema ruku. E, kad je bilo ovo, offside. Ja odem tamo naprijed 4-5 metara i tražim loptu, oni mene svi zovu, ja ne kontam šta je, zna, ono, ja u nedozvoljenoj poziciji. Maj, kontam. I to je trajalo, to je trebalo vremena da se naviknem neke stvari na onaj, na kolektivni futbal, na, naravno, i sve ostale stvari, da ne nabrajam sad onaj poziciju, ono, i svašta nešto, onaj, i tako da, eto, to su neki bili prvi koraci, bilo je tu, tako ti, ono, dok se nisam navikao, ali zaista je tako bilo. Taj offside je bio, i njima je to bilo smiješno. Ono. I ja sam im, ono, i naravno, na početku kad su me pitali gdje sam igrao, rekao sam nisam nigdje igrao, sam u svom selu. Ispred kući. Jedan turnir sam možda do tad odigrao. Ma nisam možda ni turnir, ono, školski turnir. Školski je turnirano, a ovo ozbiljnije, seniorski, ovaj, nisam ništa nigdje igrao. Ona, i tako da, i bilo mi je stvarno, ono, bilo mi je prelijepo. Jedno lijepo iskustvo, bio sam neki 10 mjeseci tu i tako da, ono... Po završetku rata vratio se u Bosnu i Hercegovinu i onda si otišao u Čelk. I sad, da ne pričam, nekako zna se ovo ono, ali nekako ne pamtiš po dobrom Čelk, a ne pamtiš ga zbog nekih možda nepravdi koje su tada učinjene prema te. Ja malo to drugačije, ja bih rekao, Čelik je ono... U bivšoj Jugoslaviji bio priznat klub. Naravno, ne mislim Čelik kao klub, nego svoj boravak tamo. Klub je, da mislim, pošto poslije kad sam otišao, poslije će biti neki tu malo i trzavica, ono i prozivanje, relacija Čelik-Sarajevo. Onaj, hoću da samo naglasim da ja nikad nisam klub Čelik kao klub prozvao, ne znam, ili da mi se nije svidio, ili da to je veliki klub. I dan danas, i ja evo, želim Čeliku da se što prije vrati tamo gdje je moj mjesto, to je Premier Liga. Onaj, ali u to vrijeme ja, prvi moj mandat je bio, tad sam bio mlad, kad sam se vratio iz Njemačke i nije bilo ni realno. To je bila ona generacija poslijeratna šampionska koja je osvojila sve. Ja Paur, ne znam, Mišević, Tumbić, Terzić, ja ne nabrajam sad, zaboravit ću neko, Nalić, Bradarić i ovi. Onaj, strašna ekipa bila i meni je bilo samo
čast da uopšte budem tu i to neko vrijeme. I ja sam bio neko ko se nije zadovoljavao tim samo da budem tu, da treniram i da mogu pričati da sam ja igrač. Ne, ja sam odmah na prijedlog mog jednog kolege koji isto tako bio tu, pa otišao u Rudar Zenički, u drugu ligu tu. Isto sam rekao, ja želim da igram, možete me pozajmiti tamo u taj klub. To isto tu na Kamberoviću se igralo. Tako da sam odmah bez razmišljanja otišao tamo. I što je bila dobra stvar, imao sam priliku da treniram s Čelikom. Ono, i zadnji, ono, na primjer, četvrtak ili petak odem s Rudarom i onda igram utakmice. Ja. Tako da sam imao i dalje treninge jako kvalitetne, odnosno sa dobrim saigračima i to. A i ovamo sam imao utakmice i tako da sam se tu, da kažem, kalio, ono što bi rekli onaj. Tako da, onaj, i to je prvi, taj prvi moj mandat tu. I poslije ću toga već otići u par sarajevskih drugoligaša i to, pa ću tek tad doći u tu drugu priču. Jest, drugi put u Čelik, onaj, gdje su me ono stvarno tražilo me par premijer ligaša ovi tipa Sarajevo, Željo, ono, pošto sam igrao po tim sarajevskim klubovima i Đerzelez, Vratnik i to, i bio sam ono nekako na meti uvijek tu na radaru. Ja, ono, i onda je bilo puno igrača iz Želje i Sarajeva koji su dolazili tu na posudbe, pa onda recimo kad dođu treneri Sarajeva da gledaju nekog tog svog, ja, vide tebe, i tako je to, ono, tako da sam se znao i s tim igračima i to, i onaj, i šta sam ti reći, pobježi mi onaj, otišao kad se vratio Čelik. Da, i ja tako da sam imao te ponude Sarajeva, Želje i to sve, ona i Sloboda, ne znam, Velež i Čelik između ostalog. I ovaj jedan što mi je bio trener, odnosno tu je iz Zenice čovjek, Smriko, jedan izuzetan čovjek, onaj, on mi je nekako najiskrenije uvijek kad bi ja bio u nekoj nedoumici, s njim bi razgovarao i njegovo mišljenje sam nekako, bio je staložen i iskren, korektan čovjek, ono, i ja sam s njim, ono, se čuo, rekao tako i tako, i vidio i on, ono, da imam, ono, po novinama da imam neke ponude, tako, i rekao, šta mislite vi, ono, treneru, tako dalje, kaže, onaj, lijepo je što te hoće i Sarajevo i Željo i Sloboda, ne znam, Velež i to, ali, ovaj, onako, gledajući u ovom momentu, mislim da bi ti najbolja opcija bila Čelik. Ja znam da ti i onako bi volio možda Čelik i to, i već si bio tu, to je tvoj klub, tvojeg kantona, onaj, i manja je konkurencija. Ono, tu su već bili, ono, bio je Brkić, bio je Tabaković, što se tiče standardno, ono, ali nije bilo i 13 igrača možda, ono, da kaš, a ovi ostali tu, pa Burisi, ono. A onda Brkić je već bio, ono, malo u godinama nekim izuzetan igrač, ali već je često, ono, povrede, ne znam, i on i Tabak, pa ono, bilo je prostora gdje se može dobiti prilika. I tako sam odlučio, može, rekao, doću. Međutim, onaj, ispostavit će se da je to bila greška, odnosno da nije uopšte bilo to tako kako sam ja mislio da će ići tim tokom, onaj, jer sam igrao jako malo i za tih godinu i pol dana koji sam bio tu, znači, imam osjećaj, a recimo Sarajevo i Željo su tad imali strašne ekipe, to je bilo u periodu kad je Željo igrao recimo sa Newcastlom i Malagom, yeah, to je taj period, to je bila strašna ekipa. Ja sam se onda znao, našao, rekao, lakše bi, više bi igrao, rekao, za tog Želju koji je bio prejak nego za ovamo u Čeliku gdje sam očekivao veći prostor za igru, ali kažem, nisam nikad onaj, nikad ja to nisam zamjerio Čeliku ni bilo kome iz Čelika, onaj, jednostavno sam vidio da trener koji je bio tu u tom momentu nije imao baš neku slobodu u svom radu, u odabiru, u selekciji, u igrača i to. Da ne govorim sad neke, mogu ja, ne, ja problem s tim da kažem, ali nešto da vraćamo to. Jednostavno druge stvari su utjecale da ti ne igraš. Recimo, ja sam u petak, na primjer, na treningu na spisku, do pola sedam, u sedam nisam na spisku. Uđe taj koji je, recimo, Zeta imao, koji malo je ozbiljniji i malo jače izgleda od mene, onaj, pojavi se i tako da... Ti ispadneš. Ispadnem nekako iz tog spiska, malo ga protrese više. Pa, tada si nekako, slobodno možemo reći, osjetio prvi put pravu nepravdu.
Nećemo pričati konkretno o Čelku, nego generalno o nepravdi u futbalu. Misliš li da ti je to možda poslije ovo kad te Sarajevo, kad te Kijema zvao i Mirza, kad ste zvali da dođeš u klub, da mi je... Misliš da ti je možda to kočilo da kažeš da hoću na prvu? Pa dobro, može biti, ali ja sam isto tako onaj... Kad bi dobio neku šansu u Čeliku da igram, onaj... Ja stvarno, ovo nije neka sad lažna skromnost, ja stvarno nisam imao neko mišljenje o sebi kao nekom igraču i ja sam sam sebe procjenjivao. Ja dok sam bio u Čeliku, to kad nisam igrao, stvarno je bilo na treningu, sam ja bio među par igrača koji su dominirali tu i to, recimo Šaba, Nermin Šabić, naš poznati igrač, onaj, on mi je često znao govoriti na treningu, kaže ko Maradona ovamo, kad dođeš ne možeš ništa, znaš. Pa sam mu ja dao jedan odgovor malo, onaj, on je to audirao zbog utakmice jedne u Visokom što smo igrali, Bosna Visoko Čelik, gdje je Bosni trebao, morala je Bosna pobijediti. I tako da onaj, dobio sam tu priliku od prve minute da igram. I ja sam ono bio mlad, 22 godine imao, onaj, kako kontam ja igram sad? I to devetku Brkićevu mi dali, ono, da igram u špicu gore, znaš, ono, to je težak broj. Brkića uzeti, ono, miljenik navijača, ono, ja, meni drago što ću ja igrat, ali znam da to gore gori, da će biti teško, a drugo, čudno mi što ja igram, od početka nisam bio tri na klupi. Tako da se može to skontati što sam ja igrao tu, onaj, i naravno izgubili smo 2-0, ali prelagano nije, nisu se ljudi znojili. Tako da... Ja, bio velika vlaka. Ja bila je vlaga velika, pa onaj, poslije sam skontao što sam igrao. Onaj, i ja i još nas 3-4, ono, pojedini ti igrači nisu ni bili tu. Mislim, to je naša realnost, to je tako bilo. Ja sam čovjek iskren i to je tako i onda znam šta je tu bilo. Tako da, ali najgore, to je malo bilo i smiješno i bilo me malo i strah. I imao sam poslije problema zbog toga s navijačima. Taj peh koji sam ja imao, što sam dobio broj 9, Brkić je broj. Dok smo mi, kako mi primamo golove, oni mene od ozgova prozivaju, navijači, navijaši. Ko je tebi rekao da ti uspiješ? Oni misli da uzeo sam devetku, pa ja kao Brkiću. Šta ćeš ti? I onda psovke idu tamo, vamo, pre... A ti je tako taksta rekao? Bro. E, to je to, bravo, vidiš kako sjeća. I mi smo se vratili, onaj, oni prijeti od ozgova. I mene su povezivali, pošto sam ja igrao dugo po sarajevskim klubovima. Ona priča, Šibica, ono, Dino Đurbuzović je bio trener. On me lično tražio, ono, znači, iz to sve. I oni su odmah to se veže, valjda ljudi navikli kako to funkcioniše. Aha, to njegov, ovo, nešto preko nekog i tamo i daj ga, otjeraj ga, ono. Onaj, i ja kontam, joj, da mi je doći kući, ono, normalno i sve. I mi se vratimo busom, ono, normalno s ekipom u Zenicu. Ja, dok smo prije Zenice bili, kažemo vam Jaranu, daj, molim te, zove onog taksitu Jarana svog što imaš, onaj, ja ga ne znam, ono, da nas čeka tu negdje, da nas pokupi, čekat će nas na jači, ba da, da bježim, ja od crkvica na gore živi, onaj, nema šansu da izdane, ono. I stavim ti ja kapu i to je bilo, ono, hladno je vrijeme, bilo jako sam imao na sebi i mi, i on sjedne naprijed, a ja i ovaj Murtić, jedan iz Konjica, sjednemo nazad. I lik je bio na utakmici. Na utakmici. I on je bio, i on je tek došao od ozgova i sve to i joj, psuje on u autu. A ova dva momka isto nisu igrali nikako i on sad i mene vidi, ali on zamišlja sam ja ono raja snima i to mlađi ono, nisam nija igrao, ne nije on mene skonto. Kaže, ko je ona devetka da mi mamu da ovo ono, znaš sve, nabraja on. Ja, kako on to govori na televizor, ja još malo spustim kapu ono i to i uključimo s imima. Ma dobro, jest. Treba ovo, ga slaviti. I on rekao, je li moguće ovo da sam potrefio sad još i taksitu, tu još ja bježim od toga ono. I onaj, i dovesti nas on gore, ja kažem, daj, bježi od ovo. Rekao, samo ću se presvući, skinuti ono klupsku i to sve, rekao onaj. Mi smo zajedno stanovali nas trojica u velikom jednom stanu. Onaj, rekao, presvuću se i zaustavit ću nekog taksi, ono nisam, ona ima auto i onaj, i odo kući u Željezno polje. Jedno dva dana ću otići, pa vi ću malo smiri, šta ću, rekao, ovo je cirkus, ba, inako dobio sam, shvatio sam na sve šta je i šta me čeka da... No, ja, dobro, šta sad će biti, evo, vidiš, dobio si šansu. Ja, vidiš da ne možeš. Vidiš da ne možeš, to je najjače, ono.
A sad ja govorim šta sam ja vidio i šta sam ja skonto na terenu, da ne bi išli u tu priču, džaba pričam, rekao pomiri se s tim, nisi igraš za čelik, to i to. I onda su me tu, nakon toga su me dva, tri momka, ma znam izviđenja, tu su živjeli blizu nas. Ja sam krenuo na kafu tu i oni su mene snimili i za mnom da me ufate, da me nešto pokušaju, dva navijača. Znam da su jednog zvali Čafir, a drugi ne mogu se sjetiti. Ali Čafira sam upoznao dobro. Pošto postoje će Čafir se meni izvinjavati, onaj... ja to nisam nikom... Rekao sam vam Seji Bajramović, jednom saigraču, a on je znao sve te lokalne, malo jače tipove. I on je to njima rekao da ja imam problem gore u Crkvicama, da ne smijem izaći napolje. I dođe jedan gospodin Rifko, spomenut ću ga slobodno, nema veze. I on mene zove na kafu, tu preko puta gdje sam ja živo, bio jedan kafić pronto. Ajde, kaže, sa mnom na kafu, sad ću mi reći ko te napao. Znam da znaš, kaže, da ovdje može samo par njih, znam ja. Rekao, ma ne, ne znam, rekao, ne, ono, nije bitno, neću da ulazim dalje u probleme, ono. Rećeš mi gotovo. I ono, stvarno, kad je to tako suđeno, ulazi taj Čafir. I sad vidi mene s Rifkom, a on se boje s tog Rifke. I ulazi on, ja ga gledam onako, on je pobledio ono, kad je vidio Rifku i on je sad mislio da sam ja već Rifki rekao to. I Čafir je kad dođe ovamo, zove ga Rifku, dođe Čafir do njega, trese Čafir ko Jermenje. Onaj, kaže, znaš ti našeg Damira, kaže, znaš, kaže on, znam, joj, raj, o, znam, dobar, evo, sad malo problema, kaže, bilo, ali, znaš. Kaže meni Rifko, Damir ili Čafir? Ja gledam Čafir ovako, ono, sad, da kaže, znaš da nisam, ono, da me pogura da kažem to. Rekao, nije Čafir bio. Joj, kaže, Čafir, imaš sreće, kaže, znači, prebio bi te, kaže, sad ovdje. Nemoj da ga pogledaš, reci ostalim, saznaj ko je, kaže, reza sam bio ovdje, to. I tako sam se izvukao, posle Čafir dođe, pruži mi ruku, pa, hvala ti, kaže, mogao si iskoristiti to, mogao me prebiti. Nećete više nikad niko dirati ovo, ono, i... Tako da, ono, kažem, nisam nikad stvarno ni tim navijačima, to ja razumijem, onaj, šta njih briga, šta njih briga, sad šta je, oni reći rezultat, ma to što sam ja dobio u tom momentu šansu, što je to ispalo tako, znači ja sam samo tad vidio da ja jednostavno nisam imao u tom momentu sreće, da nije bilo to moment za mene, jednostavno, i onda na kraju krajeva je to čak, sad mi je drago iz ovog aspekta kad gledam onaj, jer pitanje bi li ja poslije bio u Sarajevu ja toliko... Ja bi li došao ovdje, znači, dobro, možda, šta bi se poslije ja bio? Možda bi otišao na 10 puta. Tako da, ono, puta nema bolje. Veze, ja znam da sam ja tamo stvarno bio, ono, dao svoj maksimum, bio redovno na treninzima, ne znam, i pokazivo određeni kvalitet, to što se tako namislilo nije bilo, dobro, Bože moj. To se desi. To se desi, ali ima to, ti si u pravu, onaj, ubije ti malo samopouzdanje, onaj, znaš, i onda ti očekuješ, evo sad poslije Čelika mene Sarajevo zove, onda ja, mislim, realno Sarajevo, najveći klub BiH, kažem, kad u tom Čeliku nisam igrao, u toj takvoj ekipi koja je relativno bila slabija, što ja imam ići u Sarajevo, Bog, kad sam ovako prošao u Čeliku. Ja, tako moraš razmišljati. Ja, dobro, to je kod sviju nas, sasvim normalno, uvijek sumnjamo negdje u svoje kvalitete. Ali generalno nisam stvarno bio neki tip da sam ja smatrao da ja imam neki baš kvalitet, da ću ja stvarno uspjeti u Premier Ligi, ono, bar u Premier Ligi, da ne govorim dalje, da ću dobiti neku priliku da idem. Sjediš kući, zvoni telefon. Da. Samo da se vratimo sekundu. Po tim hodanjima, po tim klubovima srećeš Kemal Spahića. Jeste. Kemal Spahić je čovjek u suštini koji je tebi u potpunosti okrenuo i preokrenuo karijeru i što je najvažnije, vjerovao je u tebe, jest, ono što nisu drugi. Nekako... Evo. Sjediš kući, zvoni telefon, zove Kemal Spahić. Jest. Nisam ja šefe za to. Jest. Onaj, znaš kako, Kemo je nekako neki početak ono, te neke priče, od njega je sve i krenulo. Naravno i svi ovi treneri drugi, ja sve jednog trenera cijenim i poštujem. I kojeg nisam, da kažem pod navodnicima, i simpatisuo i kod kojeg nisam igrao ili ne znam, nija imao neke nesporazume, ja sam na određen način mogao nešto i naučiti, vidjeti, nema veze to kod mene, ja, to je sve sastavni dio fudbala koji je neka surov. Tako da, pored ovih svih trenera, znači on je neko koji je došao u taj Đerzelac 98. godine, ja mislim da je to bilo, i tad sam ja, mogu slobodno reći nekako,
vidio na baš šta je pravi trening i ozbiljno nešto što traži fudbal od Kemela Spahića. Znači, kažem, to je 98. godina, davna 98. godina, kad još uvijek je se neki stil gajio i taktika neka, ono, bez taktike. Nije bilo nešto posebno, znamo svi. Ono. I on je neki taj sistem unio tad u to našo drugoligaš, to je bio bez ove federalne, to je bila druga liga. Ono, onaj. I on me nekako odmah u startu, ja sam, on imao neku priču i motivaciju zanimljivu onaj, i ubjedljivu. Ono. I najzadnji, kad misliš da te možda loži, ti mu vjeruješ. Ono. Yeah. A to je dobar, mislim. Ono. I treba to znati. Onaj. I on je mene, ono, ja sam igrao po toj, ti si, kaže, nisi ti špic, ti si igrač po lijevoj strani. Winger ma ja, imaš to, Bog ti je dao. Nije tebe niko, kaže, istrenirao. Tebe je Bog dao, kaže, na onom selu gore, kaže, tu prirodnu snagu. Imaš ponavljanja, brz si i još si ljevak, kaže, to je... Ideal. Ja. Ona, i ti ćeš igrat, kaže, a tad je naš Hasan Salija Miđić bio popularan, ono... Ja, gore, dole. Je, to igrao, taj fullback neki, ono... Onaj, e, ti si, kaže, novi... Mislim, ja znam da nisam, ali... a me nekako... On tamo možda je ovaj znao, rekao, došao bio vani, čovjek u Njemačku znao, šta ima njemu prije, a... Onaj, i rekao, ma dobro, šefe, nije, ma ne, vidit ćeš ti ovo, samo kaže, budeš li radio, slušao ono, to, i stvarno, ono, naložio mene, i sezona, i stvarno taj Željezarac, to je bio spoj igrača, ba, mi smo se, ono, ba, to nije neka ekipa bila, ono, i oni nas gore u vrh tabele negdje gurno i samo su pričali svi o Kemi, ali Spahiću, i, ja, i prva liga, i ovu, i svi, ono, pratili su ljudi, igramo, recimo, protiv jednog Veleža koji je bio, pa među tri ekipe u prvoj ligi tad, sa Obadom, sa Zajmovićem, ne znam, sa Velegićem i svim tim igračima, najljepši fudbal su igrali, jer sam ja tad gledao utakmice, recimo Sarajevo, dođem, gledam protiv Veleža, Obad, strašan igrač bio, ne znam, onaj, i tako da su baš uvijek lijep fudbal igrali. I mi smo igrali s njima prijateljsku utakmicu, joj, ja kontam igram protiv Veleža, Bog te rekao, ti igrač, stvarno, ono, mislim, ja sam iskren, stvarno je tako to bilo. Pogotovo Obad, imam s njim jednu i sliku, ono, i dan danas. Onaj, i Boga mi smo mi njima pružili otpor i to je bilo ili 0-0 ili 1-0 za njih, slagaću, ali prije će biti 0-0. Onaj, i trener, ne mogu sjetiti koji je bio trener Veleža, je bio ljut poslije utakmice na svoje igrače, ali više njemu bilo krivo, malo mu je to bilo iz poniženja što je tako bilo. Kaže, kad možemo odmah vrlo sljedeću, a? Da vas razgubam. Kaže, Kemo, mi možemo uvijek, kaže. Nemamo mi problem, kaže, može sutra, kao mi ćemo se oporaviti brzo, na on, malo ono. Ali evo, kaže, prekustra. I mi je prekustra, mi 2-2 prekustra s njima. Znači, vodim oba puta, 1-0, 2-1 i on jedva 2-2. I stvarno je tako bilo, ono. Tad je on igrao taj fudbal, onaj, ta pomjeranja, te linije, blokovi, ne znam, iz bloka i te stvari, ovo što se sad stalno spominje, taj poznati blok. Uviše. Tranzicije i to. Onaj, tako da, on, tad je u to vrijeme on tražio ulaz u sužavanje, ne znam, nija pomjeranja, kad je lopta i tako dalje, da ne pričam sad o tim stvarima. Maja. Znači, tad u to vrijeme, onaj, gdje ja to, recimo, da ne spominjem neke druge, nisam to čuo od nekih drugih trenera, na primjer, poslije u ligi i to, tako da, onaj, stvarno je bio, onaj, i evo, moram iskoristiti priliku da kažem da mi je žao što nije iskorišten više u našoj ligi, što je nekako etiketiran na neki način, ono, zanemarenje. Dobro, oni uvijek dolazi u nekakva kriva vremena, u krivo vrijeme, u Sarajevo bio u krivo vrijeme, u Čelku bio. Nije imao sreće to i ispalo je da nije nikad svoj maksimum trenerski dao ovdje, onaj, ali čovjek je stvarno, ono, ja sam mu zahvalan, meni pogotovo, i tad je on mene, da se vratimo, onaj, tad je on mene, ono, tu je to krenulo u tom Đerzelazu. E, onda smo malo imali neke razmjerice, ja i on, ono, malo nešto, nije to ništa strašno bilo, ali on je u tom momentu svakako dogovorio sa vratnikom tad će neke reorganizacije lige biti, pa će biti ta federalna liga, prva B, onaj, i vratnik je sa Hasanom Šepom, koji imao
pare i to sve. Ja, oni su bili u određenom momentu stabilna ekipa, čak su i pucali na visoko. Jeste, i onda on tako uzeo ti igrača. Isto je bila sastavljen od igrača koji su bili dosta iz Sarajeva, Želje, u onoj par vlasnih. Recimo, Ismet Alić je došao mlad, 22-23 godine, igrao je nešto i u Sarajevu, tu sezonu. Ja, bio u Sarajevu, pa se... Najavljivo da je talent, to ono i dobar igrač, strašno bio, i on je, recimo, doveden tu, ne znam još, da ne nabram druge. I Selimović, recimo, desni i bočni isto, da kažem malo da vi poznati, on isto bio tu došao. I on je Sarajevo isto. I Sarajevo, ja. I onaj, i taj Šepo je onda angažovao Kemu i nama, mi smo nekako svi bili ljuti na Kemu što je nas ostavio, što otišao. Mislim, danas ja to ne gledam tako, ali u tom momentu ti si mlad, ono, bilo ti lijepo s nekim trenerom, krenulo je dobro i nekako smo svi znali on kad nas ostavi da ćemo se raspast, ono. Ja. I nekako smo ljuti bili na njega, ali to je normalan put, čovjek je dobio bolji angažman i to sve i otišao je tamo. A mi smo se posvađali zbog, na pripravama smo bili negdje gore na Zvijezdi, ono, i on je mene ovog jednog Rebicu pustio da odemo na neku terapiju, negdje dole, nemam pojma, i mi smo na terapiju otišli, produžili u Sarajevo, nije nas bilo dva dana, dvije noći smo mi vodali ono to i... Zastoj na putu. Ma ja, bilo malo gužo na putu i oni ste na ljudi tamo, vamo kao nas od strane, ono, i nismo više pričali, da, oni, tako smo završili tu priču. Međutim, on opet, telefon mene zove u vratnik. Ono, bez obzira što ja njemu se nikad i ne javim i ne znam ni ja, i u taj vratnik me zove ponovo. Gdje je stvarno bila dobra ekipa, gdje nije bilo lako doći i očekivati da će igrati odmah. Ono. I on je takav trener bio, ono. Znači igra, majstor je ko... Onaj, i tako da tu sam došao i bili... Ja. I poslije vratnika, i, naravno, bilo još nekih klubova, ja, bilo je čak i neki poziva za angažman, da. Ali ono što je interesantno, da ga ne bi širili. Kemo tebe zove da dođeš u Sarajevo. Da. Ti njega uvjeravaš da nisi igrač za Sarajevo. On tebe uvjerava da si igrač za Sarajevo. Hoćeš da ideš u Njemačku. Yes. On tebi kaže, haj ti dođi da te ja spremim za Njemačku, pa ko fol, mi ćemo tebe. Opet ova priča njegova. Yes, opet dumnu prodaj. Jedan drugog ono... U suštini vas dvojica jedan drugog folirate svo vrijeme. On tebe priziva da dođeš da te dobije kao igrača, a ti u suštini tu dolaziš kao da se malo spremiš jer si da nije ti u Njemačku da ideš. Što je najgore. Zna i onda ja njega foliram, a ja znam da on mene folira. I da će tu ispast nešto dobro, neće tu ništa ispast. Mislim, ono, ako ostanem u Sarajevo, opet je, šta, dobro, pa ja, nije super. Me zapškuo, on je meni učinio dobro. A ako odem u Njemačku, to je moja želja bila, ono, jednostavno, zbog svega tog futbala i toga, šta ću rekao, više vode. Onaj, bravo, tako je to bilo. Poslije toga, tog vratnika, ide taj, kad sam izabrao Čelik, propala ono sezona i to sve, ništa nigdje nema, ne postoji više. Pojavi se, moram spomenuti to, Amir Jaapur, spominjao sam ga par puta, opet ga moram spomenuti. Znači, kad se toga tiče, on je čovjek koji me bukvalno natjerao da idem u Kiseljak poslije tog Čelika, onaj gdje nisam, neuspješna sezona moja, zaboravljen, sve ono. Čovjek kojeg ja nisam, ono, dok sam bio tu godinu i pol dana u Čeliku, nismo se pozdravili dva puta, znači nisam ja s njim nešto bio i čak nisam ni mislio da mene cijeni kao igrača. E, on je uporan, bio uporan i tako se desi, pošalje me gore u Kiseljak i ja i tu neću. Pa ovdje vratim se kući, pa utakmica sa Sarajevom, prijateljska, oj, rekao, hoću sa Sarajevom igrati, dođem. Ja kažem, ima, ajde, probam da mi mene vidite još. Međutim, nije meni bilo čef da igram protiv Sarajeva, da kući ponovo. I tako ostanem, zabijem tu, lobujem kraka, penal, ovo ono, i ostanem ja tu, odigram sezonu ko bočni. Prvi put sam tu igrao defanzivnog bočnog, znači beka. Ja lijevo prvi beka. Put sa igrom slučaja, nije imao ko, ono, jedan momak dobio crvene kartone neke i odigram tu i dam ko bočni neki deseta golova i ne znam nija. I tad su me svi tražili, između ostalog, pojavi se Kemo ponovo iz Sarajeva. E, ja sam kući bio sa svojom sadašnjom suprugom, tada mi je bila djevojka. Onaj, i rodi se u jednu zovne Melku, koja je radila kao frizer, početnik već bila, ono, sad je ona ozbiljan frizer. Onaj, zovne mi je kući, da mi i moja dugu kosu, da mi onaj izvuče pramenove. Ide frizura na dvije vode. Ide frizura, ovo ono, ja jes to, i pramenove hoću ja. Claudio Lopez, Zlacija, izvuku, ja hoću isto, slično nešto. Maja. On tam igrač koji je on.
Onaj, i ona mi i tamam mi stavila ono na glavu, tamo vamo, farba, ona meni ono izvukla, one, to, telefon. Njen telefon zvoni, rekao, sad ne vidim ko je, ono, ja, Kemal Spajić, jo, rekao, šta je, a vidim ja dan, dva prije, već on Sarajevo preuzeo, tamo vamo, jo, rekao, aj možda će me rekao pitati za nekog drugog, nešto, ono, tako, šef, a nismo se čuli možda dvije, tri godine, ono, znači, tako on funkcionisuo, znači, on, možda ja da sam on bio, možda rekao, ajde, mali, nisi se javio nikad, šta, neću se nizvati, mislim, ono, ali viš kako on bio čovjek, onaj, i ja mu se javim, rekao, šefe, joj, vidio sam, izvinite, tijelo sam nas, rekao, zvat, da vam čestitam, poželim sreću, svaka čast, ovaj velik klub, a vi mene zovete sad, ja nisam vam čestitao, meni nezgodno opet. Ja. Joj, hađa, nema to, kaže, veze, bala, novo ono, kaže, zovem te, požuri, kaže. Spremaj se. Spremaj se, kaže, da dođeš u Sarajevo. Rekao, što, kaže on, pa da vi kaže, da dođeš u Sarajevo. Da Tulumbe. Joj, šefe, nemoj, molim te, rekao, kaže on, ajde, daj, nemoj više tu svoju priču, nemoj ti ja dolazim, ovo ono, tamo ja moraš, kaže, bola, ne, ono što ti kažeš, nije bila dobra baš situacija, oni igrači neki ozbiljniji koji su tu bili, onaj, bili su nezadovoljni, ne znam, ja ugovori vama tamo, ono, odlaze, pojavio se prostor da, za nekog ko ja, da dobije priliku da dođe u Sarajevo, ne bi nikad inače dobio. Tako mi je ono rekao, rekao, ma dobro, rekao, jes, šefe, hvala, vjerujte mi, znači, do neba, ono, ali nemoj, ne, mislim, ono, znate vi da to bi teško bilo. Ja jesam ovamo bio, ali za taj nivo nisam ja, šefe. Ma. Nisam ja za Sarajevo. Ma nisam ja za Sarajevo, rekao, majke. Daj, nemoj, dođe, on rekao, i imam, rekao, stvarno, obećao sam onaj čovjeku, rekao, onaj, za Njemačku čekam papire, idem tamo, onaj, to mi je prijatelj, jedan, igraću tamo i rad, idem, dosta, ono, 25 godina mi je, šta imam više, rekao, ono, i planiram tamo da organizujem život, a ovo vam rekao, govorim teška srca, ja bi volio da budem, ono, da dođem u Sarajevo, ono, tu je najveći klub, ali rekao, da ne remetim ni vas, ni sebe, ovo, ono, ostaću. Ma, ne. I još rekao, što je najgore, rekao, evo, taman prameno, rekao, izlačim. On se nasmija. Čo ću, rekao, dođu gore ja s pramenovima, ono, nek jedna ode malo preko noge. Pa to vam je dala, za istoka. Ja, jes, za istoka se ubio. Onaj, ma kaže, nemoj, ajde, nemoj razmisli ono, rekao, šefe, nemoj. I prekinuo mi razgovor. Kada on mene zove ponovo, da li ta isti dan od strana, kaže on, slušaj, okej, okay, ideš tamo, hoćeš da ideš. Evo, nema veze, kaže. Evo ti jedan prijedlog, kaže moj. I mi idemo, kaže, u ponedljak, ja mislim da je bio. Idemo, kaže, za Goražde, bit ćemo dole 10 dana i nećemo ništa govoriti. Rećemo da si ti na probi, kaže, ono, da te dovodimo na probu, tako ćemo te najaviti, reću ja vam u klubu. Ti znaš da imam dobre treninge, da ono, da tu sve... Ideš u Njemačku, jebo, trebaš i tamo i najveze što su amateri, moraš i tamo biti kada spreman. I dobro što dođe, imaš sva teka briga, džaba jedeš, piješ, ovo ono, treniraš, džaba trener, ovo ono, sve. Rekao, joj, složi mi priču, kontam, joj, dobra ova, mislim, u sebi. Ono, jest, ali, joj, meni prolazi kroz glavu, ono, joj, kontam, ti igrači tu, kako će me gledat, Alaim Ferhatović, ne znam, ono, Alaim poslije moj drugi, selamim ga ovim putem, ali mislio sam da će on, ono, on je tako nekakav bio, ono, uvijek nešto, ali je jedan od najboljih momaka u Sarajevu bio. Onaj, šta ću ja tu bez je, rekao, ma ne, rekao, nemoj šefe, ma daj, molim te, kaže, dođi, ta nećemo nikom govoriti, radi, pustite na miru, kaže, i to, iskoristi to. Ja skontam malo sa curom svojom, tada ono, reka, ono, i, ajde, pristanem ja, mora rekao, dobro, jest, pravo, ovaj mi se ne javlja, još nije mi još javio za papire, taman, rekao, ti ide znana i... Kako budu gotovi papire. Ma ja, i odem ja dole, i sa mnom je bio Cimer, Simba Terzić, ja momak isto koji igrao po Travniku, Čelikovo, momak desni bočni dobar igrač, ja isto. Onaj, e, on je došao iz Travnika sa namjerom, momak ono spremao se, znao je za probu da će doći. Ono, da strepi, jes, joj, kako ću tamo, ono, došao veliki klub, da mu je da ostane. A ja, meni sve jedno, ono... Ti s namjerom da ne ostaneš. Ja, došao da ne ostanem. I stvarno je to jedan od ključnih momenata koji je meni pomogao u tom što ću ja pokazati u tih 10 dana. Znači, ja sam siguran da sam ja došao sa namjerom da ostanem, ja ne bi pokazao 50% od onoga. Ja, kad si pod pritiskom, ma to je tako, 100%. Jest. I onaj, i njemu je to bilo čudno. Kako kaže ti tebi tako? Kaže, šta ti ne skiraš? Šta ti je, kaže, pa da, ne znam, pa znam, rekao, joj, Simba,
šta bi... Biće šta bude. Ba, joj, dragi Bog, to sve vidio dozgo. Onaj... I odigrao si? Odigram prvu... Odigraš odlično sve u tekuci. Ma krenulo mene ono... Jeste, ali hoće ovo nešto. Generalno se zna to da si ti u suštiri ko je totalni anonimus tu došao i razvalio na tih 10 dana i onda je krenuo ludilo za taj potpis. I dogovorili ste vi sve i onda ti dođeš u klub na potpis u pogrešnoj boji duk srce. Slavu duk srce. Evo, prvi razgovor je bio ono, dole još u Goraždu dok smo bili. Mirza, ono, nije me čovjek znao, tad je on tek završio karijeru, došao, dobio ono, poziciju sportskog direktora. Žuti kabriolet BMW, ovo, ono, šminka, tamo mi samo gledamo, on dođe mi, gledamo u njega, ne gledamo treningu, on tad u to vrijeme bio stvarno, ono, i on odmah poslije te utakmice mene zove s Kemom da razgovaramo tamo posebno i to isto bilo, ono, njemu isto čudno, ono, tad će Kemo i reći za tu našu foru, tad će on mene provaliti, ona, i on tako kao, Kemo te nafalio, ovo ono, to, ali ja nisam vjerovao, vidio sam te prvu utakmicu, bajde ono, ovi slabi, druga, ali ovu treću, kaže, stvarno, ti dobar igrač, kaže. I ja hoću da mi odmah potpišem ugovor, ono, rekao ja, direktor, rekao, vama hvala, prvo, meni je stvarno čast, što ja uopšte sjedim s vama ovdje, rekao, što imam priliku da, ono, ja sam vas na televiziji gledao samo, i meni je to stvarno velika čast i što neko smatra da ja mogu igrati u Sarajevu. Ali rekao, ja mislim da nisam igrač Sarajeva, rekao i... Kažu, kako misliš nisam? Pa nije ovo, ja znam ove ekipe, ba, ja sam igrao protiv njih. Nisam, ja znam. Nije ovo, ja kad bi došao u Premier Ligu, sad ono, to je, ne, nisam stvarno, da vam olakšam, rekao, bez je da ne... Kažu on, Kimo, šta je ovo? Kada mene ljudi zovu, moli je preko ovog, preko onog, daj ovog mogu, ba, ja tebe molim kad ti nisam igrač. Pa što je došao, kažu ovdje? Imam osjećaj da je to Kemo njemu rekao prije, da je to sad ta druga fora, da to ne znam se više kod, nova dupla. Kaže Kemo, ma Mirza, slušaj, bolan, seljačka priča, gore iz Željeznog polja, ovo ono, došao nama ovdje, kao ne, hoće on, kaže, ima dogovorno, kaže, da ide, kaže, da igra za amatere u Njemačku, da igra, da radi, onaj, eto, to je. I došao, kaže, a čeka, pa ti se nas, kaže, iskoristio. Treća dupla. Kako mi... Kaže, došao ovdje kao na probi, ovo ono, ti si imao sve fino ovdje, hrana, spa, ono, dobar ti... Baš ono smo mi pričali. Rekao, šefe, dobro, okej, rekao, šefe, nije ovo. Ali dobro, kaže, Hadžija Bolan, slušaj, mani to, pa ovo je veliki klub, imaš priliku. Oni govore, mislim što jest, da igraš, da se prodaš, da ovo je veliki klub i to. I, ma vidim ja da je to gotovo, znaš. Ma, hajde, rekao, možda da razmislimo, rekao, još malo, da vidimo. Da i vi me još malo vidite, ono, da se i vi vidite, možda niste rekao, dobro vidjeli, rekao ono. Ma kaže, znam vidjeno. Da kaže vidjeti, onaj. I tako će biti, ja moram doći petak, je gotovo, aj mi se ne javlja ništa, joj, meni krivo. I ja nazovem i kam dobro dolazim, ono. I ja dođem, sad u toj plavoj duksterici, stvarno nisam imao pojma, nisam razmišljao, te meni se sviđala ta duksterica, ono, uzo ja kao baš dođem. Specijalno. Onaj, i... Ulazim ja, najavi me sekretarica tamo vamo i ulazim ja i on nešto gleda tamo, pogleda, drugi, aj jebka, da, nemoj, što je, kontam, kasnim, kontam, što je sad, rekao je, pa ne možeš kada to rad, kaže. Rekao, ko je sad? Pa kada ne možeš doći, kaže, u plavoj dok srce. Ti nas, kaže, ovdje, kaže, praviš budalom, kaže. Da, rekao, puste me, udišće, evo, baciću je, nije sporno. Onaj, kaže, ma šalim se, kaže, ali ne možeš, kaže, pa znaš da ne možeš plavu boju ovdje nositi, kaže, pa ili su u namjeru, kaže, rad, ma nisam, rekao, ma, evo, svađa ću to, rad, dolazim na potpis u gradu, plavu je majsa. Onaj, i tako da, potpisao sam i naravno, nije mi nikad bilo, ono, nisam se pokajao, naravno, čak što više. Došao si kao neko koje nije za Sarajeva, onda se ostao 90 sezona tu. Zavirio se malo kod Seme u Bordo vremeplov. Kaže, 209 nastupa, 24 gola. Generalno, o tvojim igrama za Sarajevo se zna gotovo sve. Ono što mene interesuje je, imao si priliku da radiš evo sa Kemom, sa Mirzom, sa Husefom i sa Čalom. Mm-hmm.
To su realno ljudi koji su ostavili dubok trag u klubu i kao igrači i kao treneri. Najduže je sarađivao s Husrefom. I Husef u suštini dolazi nakon jedne te tvoje prve polusezone, yes, kad je ubjedljivo najgora situacija u klubu, od kad postoje klub, yes, 46. Yes. I onda se okreće sve u kontrastranu, Sarajevo osvaja kup, a ti postaješ standardan igrač. Odnos ti i Husef. Jest, on je došao na polusezoni i pošto su mene provlačili su mi malo tu Kemin igrač, pošto su neke turbulencije s Kemom tu bile, neki igrači nezadovoljni vama tamo, nekako su me poslije gledali kroz njega, kroz Kemu. Malo neko vrijeme, nije to dugo trajalo. Ali ja sam igrao standardno, Raja me zagotivila, znači nisam imao nikakve, ne znam, nija protekcije ili da me neko, međutim, ajde, to je neka sujeta valjda bila. Pojedini govore, boga mi sad Husrev dolazi, pravi čistku, boga mi, ali on nije, on je, ne znaš ti njega, i prepadaju me, znaš. Sve sam čuo o njemu i to sve, rekao, ne voli on ovakve koje ja sigurno, znaš, ja sebi to... Pojedi. Čitam ja neku njegovu izjavu što se tiče, kad je već objavljeno će doći, od igrača koji su trenutno tu, najsigurniji da ostaje Damir Hadžić. Mislim da je malog Šaru spomenuo, Samir Šarić, napadač. Ja, napadač ovaj. Koji isto došao, isto Kemin igrač, koji ja, i Kemo ga isto doveo. A ja, no name u tom momentu. Jest, anonimus i... I ne znam, da je još jedan, dva spomenuo, kaže, ostale ćemo vidjeti. I ja jedva dočekao to. Ja to rekao, majke, baš se u pravu rekao. Dobro ste pogodili. U pravu ste, majke. Baš mi sad ću sad rekao, čovjek me prozvao novinama, rekao. Sad se ugodio. Pa ja, za Vrškancije. I tako je došao i... Pa dobro, Husref je stvarno, Husrefa kad spomene, kad neko spomene Husrefa, prvo što ti padne na pamet je neka trofej, sa Sarajevom i to je to. Čovjek je stvarno i legenda igrač, kako što si rekao, i trenerska. I ima malo specifičan pristup, nastup, kao trener što se tiče kao trener, govorim, van terena je. I koga ne zna, ko ne zna se nositi, može imati problem i može pogrešno shvatiti. Meni je on izuzetno drag i zahvalan sam i njemu kao i drugim trenerima. Svakom na poseban način. Imao sam s njim, naravno, i ja sam bio jedan od tih na koje je on galamio, i imao nesporazum. I imali smo između nas dvojice je bilo neki, da kažem, manji svađa i to, i nerazumijevanja. I nekad meni se nije sviđalo njegovo nešto, njemu moje i tako dalje, to je normalno. Ali ne volim kad čujem ove neke igrače i to, i znam da je bilo u nekim klubovima, da su gledali da ga se riješi, da mu naprave to stvarno nije korektno, jer on to nije zaslužio. Može on ima taj odnos, možda nekad i malo da pretjera, nekada nešto i opsuje, ali generalno je dobar trener i čovjek koji je autoritet i kojeg se trebalo poštovati, kojeg si trebao znati se s njim nositi. Tako da, meni lično je on bio neka... Postrek mi je bio. I kad me proziva. Ja sam, recimo, bio tip igrača koji... Recimo, neke situacije su bile gdje ja znam da on mene... Da sam ja... Svakako sam igrao blizu linije. Gdje sam bio, malo mi fali, aj ti malo preko linije vam. Osjetio sam, znao sam i čujem da hoće mene malo skloniti, staviti nekog drugog, ja tad se zainatim. I to je tako, život je takav. Boriš se, majstore, za svoju poziciju, ako čuješ da te neko ne simpatiše, pa što, nemoj, sa Bogom dan, ja moram uvijek igrati. I sad se ljudi, glavno igrači, ljute se, mene sklonuo nije, pa šta, ko su ti ba? Ko sam ja da ja moram igrati stalno? I ako sam bolji možda od ovoga, pa možda u tom momentu nešto mu drugačije treba. U taktika, možda protivnik koji dolazi i možda se ja ne uklapam u to što on. Ali, normalno, i meni je bilo krivo što ja neću igrati.
Ali ne možeš to sad sva da on ne valja kao trener ili da je loš čovjek. Ne razumijem to. Ja to pogotovo pričanje o tome kakav je čovjek, pogotovo često čitamo po društvenim mrežima gdje ga karakteršu kod čovjeka, veze nemaju kakav je čovjek. Ne, to je odličan čovjek. To je čovjek koji naravno možeš primiti. Evo ja kažem, evo javno i sve, i nemam stvarno problem da kažem za bilo koga šta je. Ko je loš, reću da je loš, nije problem, ja nemam s tim problem. Onaj, on stvarno, e to sad, ta njegov malo odnos i to što neko shvati pogrešno i što je neko misli da on ne zamjenjuje, majstore, nisi ne zamjenjuje, ba ima uvijek neko. Evo, ja sam znao, dolazi recimo Mačkić, Marinko Mačkić, lijevi bočni u Sarajevo. Strašan igrač, bolji igrač od mene. I šta sad ja trebam reći? I pokazuje se kao bolji igrač od mene na toj poziciji. Samo što nije dugo trajao, to je sad druga priča. Onaj, i šta sad ja trebam reći? A, doveo Mačkića, mene sklono. Ne, Mačkić igra bolji. Ono, miljenik publike je poslije bio, tako? Pa je. Pa znači nije do Hustrefa, onda i publika ne zna je. Mislim, ono, publika neće tebe, onaj... Nisu svi protiv tebe. Nisu svi protiv mene. Ne, Mački ću igrati, majstore. Malo su me gurnuli, poslije naprijed, što sam ja i trebao igrati tu poziciju. Ja sam igrao prinudno tog lijevog bočnog vele. Defanziva meni nije ni bila neka jača strana. Ono... Nije te krasla. Ba nije, pogotovo igra glavom. Ja to nisam volio u stvari, ja sam mrzio igram bočnog. Ja sam stalno govorio daj nekog lijevog beka dovedite ba, da igram gore. Ne moram igrati, sklonite me, stavite me na klupu, ali kad igram, da igram gore. I stalno smo javno imali tu nesporazume. Dođe Nino Milenković, na primjer, dovedu ga, reprezentativac, strašan igrač. Ja, super, on igra lijevo bočnog, ja gore, igrao mi. On igra na stoper. Igrao mi, ne, igrao mi gore u Modriči i dobijemo Modriču, ja 0, ja dam go, igrač utakmice. Igramo Nakuševu sljedeću, mislim da je trebao biti derbi. Ili ne mogu se sad sjetiti, nije bitno. Onaj, Nino ne voli da igra bočno. On je štoper. Ono, kosca, trakica, nesta, ono, to i on će dole to da pofata sve, da iznosi. Da poravna to. Ma ja on voli to, znaš. Nino je dobar momak, super. Onaj, i... Daj, reko, ja mu govorim, Nino, daj, ba, došao si ko bočno, imao me sad, da tebe vraća mene, ba. Neću, kaže, igram ja bočno. E, igrat ćeš ko bočno. I mi u ne znam, nije bitno, i sastanak, ja šefu rekao, šefe, ili me stavite gore, ili nema veze, sklonite me, nemojte me, neću, stvarno, nemojte se ljuti, ja vas poštujem i vaše da vi odredite, ali imate Ninu Milenkovića, imate Miloševića, imate Zukića, imate Šarabaja, mislim da je tad isto bio. Ja mogu. Jest, ja, Šarabaja je bio. Ljubak. Jest. I šta mene vraćate dole, ba? Imaju oni, tu igraju ljudi. Znači, ko je to? Ma Nino, ne, pa dobro Nino, pa Nino neće, okej, okay, a ja neću, to nije okej, okay, ja. Pa neću ni ja. I tu mi malo se ono, e to su naše bile razmjene, nije to ništa, to je bilo ono okej, okay, ne. Da, ja, on opet on je njegova zadnja. Pa njegova je zadnja, međutim, kad je čitao sastav, ja i Milenković, jedan do drugog sjedimo. Ja sad, Boga molim, malo i radi Nine, čuju on, došao je kao neće, on igra to. Čita Hustrev sastav, kad Nino lijevo, ja naprijed. Ja, Nino, kao Nina, psuje mi, kaže, ovo si ti, kaže, napravio, znaš, ono, i tako je bilo. I, ali onda već derbi došao, vratim opet na bočnog, onaj, ali kažem, ono, eto, bilo je stvarno, ono, kad vratim film, u tom, on je mene, možda, smo, sarađivali smo nekih, skoro možda 3 godine. 3,5 godine, mislim. 3,5, tako nešto. To je jedini ugovor koji je do kraja izdurao. Jest. I to je jako dug period iz jednog trenera da kod nas dostane toliko, ono, i nekako smo se, ono, nekako mi je bio dio me, ono, ne znam kako bi ti rekao, ono... Navikneš se na ono, navikao sam se na galamu, ono, bilo mi normalno, meni bilo glupo kad ne galami, ono, nije glupo, nego čudno mi je bilo. Bela je rekao. Da, rekao, doći za galamu malo, nego, šta mu je, šta je, doj, za galamu malo, ovo nešto, razumije. I na mene, nije bitno, ono, navaja je psovat, nije to, ono, onaj, i... I sad hoću da kažem, mi ovo, toliko igrača bilo tu, jako dobri igrača, evo ti pratiš to, znaš sve i više od mene znaš u Sarajevu. Onaj, ja kad podvučem tu neku liniju i skontam, to je taj moj period u Sarajevu dok sam igrao, pa ja se naigrao u Sarajevu. I hvala im, hvala i njemu, znači kao treneru i svim ovim trenerima, jer on je, nisam ja bio toliko neki nezamjenjiv igrač da ne mogu, ja moram igrat, ne igra, ne znam, ne Šaraba ili neko, ne znam ni ja, što, ono, ili neko. I još plus kad se, posebno kad se preuriječimo malo, kad neki nesporazum imam, ko smo imali nesporazuma, znao sam otići iz treninga, napusti trening, posvađamo se, ja napustim trening i
i kad sam došao u slačionicu, shvatim, joj, rekao, šta uradi, ovo otjeraće me. Malo sam i poglup ispod. Nisam ovo, ko sam ja da to uradim. Međutim, on i to pošalje Zeku Turkovića, Zeka, idi zove ga kad nek se vrati. Ono, znači, takav tip koji je mogao reći ime i prezme, za mene gromada, na primjer, da kao, ma mali, ja dođenja, ne vraćaj se, ba više, ko si ti, znači, mogao je reći, narušavam autoritet, mogao je nešto uzeti, bilo šta, i bio bi u pravu. Međutim, taj loš čovjek, kako ga, ono, neki, ono, karakterišu, znači, nije tako bilo, nije on taj tim. I on je, znači, mene vratio, ali sam tad otišao da me nije vratio, Bog zna gdje bi ja bio. A i moj igrača, i moj roster, i moj 25 igrača i Ligu prvaka kad smo igrali, znači kad smo bili šampioni i ne znam, kup i ovo, ma imao je strašnu ekipu, ba, ako se sjetim koji je sve igrao tu i ja, jedan Željeznopoljac, da dođem tu, da njemu čak nekad i zube pokažem, a nemoj zafrkavati, hvala mu, mislim, stvarno, ono, i ja, evo, mi smo pričamo u periodu kad je on aktuelan da se vrati u Sarajevo, ja želim da se on vrati, da bude tu, pa bar još ovaj put, pa poslije neki. Drugi nekako čovjek s kojim si, pa možda čak igrao najbolji fudbal u karijeri je Čala Janjuš. I s druge strane znamo Čalu kakav je, vječito je neka, nazovemo je, ne znam, ne smijem psovati, zezancija. Stalno je to, međutim, to je jedan period u kojem je Sarajevo stvarno igralo fantastično. To je period od 2009. pa nadalje. Yes. Gdje je Sarajevo došao na prag play-offa, to, mislim, postoji više storija o toj, ja, o toj stativi protiv Kluža i to. Kakav se odnos s Čalovim? Fantastičan i dan danas. Evo, prošlo je toliko godina, znači, od kad sam otišao uopšte iz Sarajeva i kad sam se s njim razišao, ono, što se tiče saradnje i to, znači, već ima neki možda 12-13 godina. Čujemo se, ono, ne toliko često, ali ili on zna me nazvat, sretne ga neki navijač i spomenem u stativu, on mene odmah zove, evo, kaže, sad čovjek, ovo i tako. Ona, i sa njegovim sinovima i to, i on je mene zvao sine i tako dalje, ono, gotivio me, stvarno, volio me, onaj, nemam šta, to si u pravu što si rekao, znači, ja mislim da je čovjek koji me, ono, pronašao nekako, baš, ono, za sve te godine, onaj, dao mi je slobodu, što mi je trebalo sigurno. Dao mi je slobodu onaj u igri, gurno me prema naprijed i odmah mi je rekao što sam, mislim, ja znao, ali dobro, ne zamiram i ovim trenerima koji su me dole stavljali, oni su imali neki svoju neku viziju. I igrao sam ja solidno i tog beka, nije to da ja to nisam, onaj, mogao sam stvarno puno trčat, morao neko i trčat. Tu je bilo puno majstora, Papih, Tijarević, Osmanođić, ne znam, Zeka, Turković, bio i Pelak, ne znam, da ne nabravimo još nekog ću zaboraviti koji nisu baš ono, ali ono, majstori su bili, onaj, tako da onaj, on me i u tom periodu kad mi oni stavili gore, ono, igrao sam dobro stvarno, rešavao sam neke utakmice, davao golove, ali iz nekog razloga uvijek me vrate nazad. On je imao priliku i prostor da me drži tu konstantno, onda on je bio trener koji nije trošio puno para. Nije ni imovala u klubu tada, ali i nije htio da gomila igrače, pametno je radio, zato što je znao da će imati problem. Evo, recimo, Husref je imao problem, jer je on u napadu imao i Mirzu Mešića, i Obuću, i da ne nabram napadača, ne znaš, a dvojica mogu igrati. I koga god nastaviš, ovaj drugi ljud. Desno, lijevo, Stajić, ovaj, onaj, sve, ono, Gruja, došao, Maksimović, da nabram, sve su to igrači bili strašni igrači. Maršanović, Mešanović kao zvijezda, ono. Ne Čehtarević, nego ovaj Nedić došao iz Čelika. Ma jes, da, baš. Hasančić došao. Ma je, bravo, napadača bilo 10. Onaj, tako da to je bilo, onaj, i on je iskusno to odradio i on je uzeo igrače, ostavio igrače i nije puno zvijezda imao. Držao je nas sve ove što nismo zvijezdi. Onaj, bio je Škoro, znači vrh igrač, koji nas je nekako ono vodio. Nemaš gdje gore baciš i daj Škori, on će nešto napraviti. I odmor. E, tako je bilo. I mi smo igrali taj blok kod Čali, jer je on znao čime raspolaže. Ono, bili smo mi fina ekipa, nije to za
da je bilo bez veze, ali nije bila ekipa koja može sebi pružiti taj luksus da može igrati malo otvorenije, da može sa par napadača. Nego morali smo imati disciplinu u igri. Jedan malo, ako bude falio, mi padamo. Znači, moralo je se bord bacati na glavu, ono što bi rekli, i baš biti ono, u tom bloku igrati i paziti, ne ispadati to, da bi to bilo sve ono, i škori, da, on će zabiti gol, tako da ono, tamo igrao Muminović desno, ja ovamo lijevo, mogli smo trčati obojica, bili solidno brzi. Onaj, tu smo imali veznjake, ne znam, zadnji Đakmić koji je bio ono, Radilica, koga Tuzo, ne znam, nija, bio mali Čala, bio Maksumić, bio, znači, ali su bili, ali uzeo je, napravio ekipu koja je stvarno volila, ono, koja je počeo, ne znam, da ne nabravam, sve jedan igrač, bila mu je čast što nosi dres Sarajeva, stvarno je tako bilo. I druga stvar, on je tražio to prvo, znači da voliš to, da cijeniš što igraš za Sarajevo. I to je uspio napraviti. Znao je, njegov stil je bio da procijeni svakog igrača ponaosob šta mu treba, njegov karakter. Tako da mene je provali odmah, zna da me treba lož, da me treba ovo ono za Afrikana, da, ovo ono i ja sam tu uvijek ekonomiran i neću se svađati, neću ništa i ono... Samo mi jest, i čovjek me stvarno ono... I onda, sad kažem, dao mi neku slobodu u igri to sve i... Jednostavno je se i potreflo tako da je došlo možda vrijeme da i ja pokažem ono tolike sam godine tu. Ja da odigraš. Svako doživi godinu neku gdje ima formu u vrhunacu, tako da se potreflo tad. I sa najslabijim rosterom što ja znam, što je Sarajevo, imalo je taj roster. Ja sam dio tog rostera, znači ne podcjenjujem nikog. Govorim za sve nas. Ja dobro, ta ekipa stvarno kad se gleda nije imala neke ekstra zvijezda. Još je Škoro se povrijedio pred Evropu. Igrali smo bez njega tu u Evropu, što je bio veliki hendikep za nas, jer smo mislili, oj, šta sad, kako? Tako je bilo. E, onda upadne ta Jahović, Adis. Jahović, Maksa, Dudo. Jes. Dudo, mislim, isto momak koji nije bio. Ja, evo, Dudo, Maksa, mali Mirza Rizvanović, Belošević. Nismo mi bili igrači neki, da se neko otima, a sada, evo, da, teško će ga zadržati, mislim, ono, realno. Dudo, isto momak se uvijek vraćao iz neke... ono, zaborava. Je li tako bilo? Mislim, ja govorim realno. I poslije se pokazalo da su to bili momci koji su imali neki kvalitet. Ja, u tom momentu su izgledali koja ekipa. Jest. I nije bilo, onaj, financijska moć je bila slaba, znači, nije kasnile su plate, ovo, ono, to i sve smo mi to prevazilazili. Ma nismo ni razmišljali o tome, stvarno. Znači, mi smo, onaj, nama je bilo, ja sam s Maksumićem, to mi je ko brat, ono, ja i on smo bili stvarno, stalno, zajedno i glavno je bilo da nam je dobiti u subotu da normalno odem na kafu i da nam daju platu, da ide plata, da ne mogu reći, nema, kako će onda platu vi gubiti. To je glavna bila, to je fora, to je ono... Odakle da vam da, ovo je nema što pobije. I onda i navijači, moram njih spomenuti, znači, i oni su, sad su, mila majka, ono, sad sve lijepo. Ima para koliko hoćeš, četvrti na tabeli, dobro je, kaže ovo, nije ovo, čovjek radi, kaže, projekat, ovo, ono, treba ga istrpiti. Mi tad play-off igramo Lige Evrope među tri ekipe u ligi, sudje nas povaljuju, bili bi prvi, ja garantujem, stvarno je tako bilo. Onaj, i on nama dođu na trening i, ne znam, hoće nešto da nas postroje to. Ali Čala je bio taj koji je, recimo... Ja uspijevao to recimo, da nije on, recimo, Semira Miloševića nije tijelo. Jer je, sad kažem, nije se ima otišao negdje vani, a mislim nešto to i pa je nek, navijači su ono da, evo, slobodan je da se vrati. I on se nudio, čovjek voli Sarajevo i dobar igrač i dao je puno. Onaj, međutim, on je bio taj tip, ja imam Maksumića koji je mlad, Torlaka, što je pogodio. Ne znam ko je još bio tu u to vrijeme, izostavit ću nekog. Rotirao i Dudu je čak stavljeno na štopera. Kaže, ja imam štoper, me ne treba, kažem, štoper. Kako ti ne treba? Pa ne treba. Milošević je, kaže, Milošević je sjajan igrač. Ono, on uvod napravi. Pa njen je to bilo fascinant. Ma joj, Čala te zavrti do Iliđije preko koblje glave, onda kad te vrati, ti ne znaš gdje si bio. E, moram reći, Semjo Milošević je strašan. Ja, to bi poželio svaki trener, kaže, u ekipi. I ja se nadam da će on igrati u jednoj dobroj ekipi, kaže. Da će on otići vani. Naći on klub, kaže. Mi imamo trenutno, kaže, igrače koji su... Maksumić je kao fantastičan igrač, kaže. Ovaj, Torlak, to će biti pravi igrač. I
I gotovo. I dođeš i navijači. Mi smo izgubili negdje jednu utakmicu, ba moraš nešto izgubiti negdje, ba. Igramo u Europu, ba, igramo to, bože, raspadaš se, 13 igrača igra. Mi kao, šta ovo radi, to ono, kako ćete dole izgubiti to ono, znaš, tamo, vamo. Mi gledamo, nije nam jasno ništa. Onaj, kako se zove, kaže Čala, ja sam trener, ono, ja volim to kod trenera. Igrače, nemojte ništa, ja stojim iza svega, ja sam tu, izvolite. Igrači, puste na miru. Evo, kaže, dobro, treneru, kaže, što ti nisi, kaže, ti, evo, Semu našeg Miloševića, ono. Što, kao što nije klub doveo ono. Nije klub, kaže, ja ga nisam tio. Znači, nema da sad završi nešto, je, pa ne znam, ja, ne, ovo, ono. Ne, ja ga, kaže, nisam tio i ono, ponovi tu priču. Dobar igra, ovo, ono. Znači, ne treba, nemamo ni para, nemamo ovo, ono, trošak. I, znači, uvijek je bio, ono, imao je stav, bio je tu. Ono, iako on važi za nekog, ko, ono, ta priča, ono, zna, zavrti, ali on je uvijek konkretno. Znači, zna se to. Tje. Meni je isto rekao u startu, meni, Maksumiću, ne znam, kad je tek došao, kaže, slušajte, nemojte se ljudi, kaže, u klubu imali razgovor. Ono, ne zna se sve šta će, ko će ostati. Kaže, vi ste tu kvalitetni ste, kaže, igrači. Hadžija, ti si kvalitetan igrač, ono, to sve, ali moraš znati da imaš 30 godina, tako nešto je bilo, 31 možda. Nisi više mlad igrač, kaže, ti si igrač sa strane, nisi domaći igrač, mi te plaćamo stan, restoran, hrana, ne znam, dobar ugovor imaš, ovo ono, to. Onaj, ti od ovog igrača, ne znam koga mi je navio za primjer, moraš dati 20% minimalno više nego on. Ma ja da bi mogu on opravdati što stu. Nemoj se ljutiti, kaže, ja nemam ništa, ja sam bio negdje stranac, ali kaže tako je, Maksumić, ti isto, počeo si neke povrede, ovo ono, to, moraš se, ajmo se ozbiljiti, pripremite se dobro, ove pripreme i to, Boga mi kaže, ja ću praviti čistku. On je, ne bi on to radio, nego on to radio mangupski. Ma ja sam jasno da te natjerali ti pokažeš. I ja sad, kao neko ko bavi se malo ja tim trenerskim poslom i to, i vodio sam neke ove ekipe seniorske po drugoj ligi, onaj, isto tako gledam to i tu, a i evo sad pratim Sarajevo, naravno, ko navijač, i dalje volim Sarajevo, naravno, i sve to, sve mi je vezano za Sarajevo. Onaj, ja inače komentarišem i dan danas. Znači, evo, klub je u odličnoj situaciji, sve fino tamo vamo, ali onaj, ne mogu ja biti zadovoljna sa četvrtim mjestom. Znači, ja volim Sarajevo, ali tražim rezultat. Ne možeš voliti da budeš četvrti na tabeli sa Sarajevom. Znači, to, ko to voli, taj ne voli Sarajevo onda. Ako je tebi dobro da je Sarajevo bude četvrti na tabeli, a ima onaj, ovako fantastične uslove, ovakve igrače, top igrači, možeš birat koga hoćeš. I ti četvrti, kao dobro, izborili smo Evropu. Ne razumijem. Pa to treba reći. Ne znam sad ko je izborio, nemam pojma, onaj, neki evo, Sloga Doboj da kaže izborila Evropu. Ne umanjujem njihove. Je, ništa, ali Sloga Doboj, na primjer, bi trebala Slavija ako izađe u Evropu, a Sarajevo je to, znači Sarajevo treba biti prvo. Znači, ne možemo, mislim, ono, tako da, ono, strani igrač, gdje god dođe, mora da opravda uložena sredstva. Tako je, ko dođe vani, zna, pa majstor, nemoj, bo ideš nazad. Nema tu. Znamo svi da ti je utakmica protiv Kluža najteža koju su odigrao u karijeri i da se ne vraćamo na nju, stvarno je, ovima maltene sve rečeno. Jest. Koji ti je najdraži gol koji si postigao u karijeri? Pa dobro, ne mogu sad, ono, Helsingborg mi je nekako, on me obilježio, ono, gol protiv, ovaj, na Koševu. Onaj, tako da, sve te golove koje sam dao su mi nekako, ne mogu sad, ono, da ne bude da nešto, ono, izbjegavam, ali da su sad svi mi golovi dragi, to jest, ali, eto, možda bi njega izdvojio zato što je stvarno, ono, bio u jako bitnom momentu, ono, i za ekipu i onaj, bio je iz jako nezgodne pozicije, udaljenosti. I ispalo je da je baš gol dobar i nekako po tome, pored toga što smo, ono što me znaju po stativi iz Kluža, dosta ljudi koji manje prate Sarajevo znaju, ono, ako znaju šta znaju, kako sam dao gol Helsingborgu. Ono, onaj, ali i ovi ostali gol dao sam na derbiju isto, to mi je, ono, ma to mi je možda najdraži gol, kupu sam dao, jest da je bio ono, 4-2, ma ja, ispali smo ono to, ali ono, kada želje, ko
reću da mi je to najdraži go, ali što se tiče Helsingborga, on je bio u tom momentu jako bitan go i bio je ono atraktivan go koji ono ja ga neću zaboraviti ono i tako da onaj a što se tiče utakmica ono derbi mi nekako stvarno je to posebna draž ono a posebna utakmica tako da ono sve su utakmice ima bitni i bilo je dosta utakmica preko 200 sam je odigrao onaj ali ono nekako derbi mi je najdraža utakmica Sam se rekao taj navijač, odnosno navijač, pa evo i ova 2009. godina i nekako kao kruna toga svega došla je nagrada Ismir Pintol. Koliko je to za tebe u tom momentu značilo? Pa to je nešto što igrač Sarajeva, ono, kad to dobije, ono, mislim, to je vrhunac. Po meni, mislim, ono, jer bez obzira, ono, možemo se mi ne slaga s navijačima ili imati nesporazum ili nešto, bilo šta, kad god oni ti određuju tu i zbog njih se igra na kraju krajeva. Ono. I u takvoj konkurenciji među toliko igrača i to sve, da me ono, da dobijem ja tu nagradu, stvarno mi je bilo ono, naježi se čovjek stvarno kad pomisli to i pogotovo što je to ima taj značaj to navijača. Posebna emocija. Jest, posebna emocija, tako da ono, to mi je stvarno ono bio nisam mogao vjerovati kad su mi to kad su me prozvali i kad su mi uručivali nagradu onaj to neću zaboraviti nikad i naravno još uvijek to imam kući čuvam i onaj to je nezaboravno i to mi je nekako bila ta neka ono uz tu Evropu kruna ono naravno i titula mi je draga normalno ima svoju veličinu, ne znam, i kupi sve, ali ono, nekako to mi je ono... I što se tiče stvarno navijača, kažem, možemo mi imati nesporazume i sve to, ali mene su navijači, konkretno mene su navijači držali svih ti 8 sezona koje sam bio u Sarajevu, onaj, podržavali me u svakom momentu i održavali me tu i kad bi imao neke nesuglasice, pa možda su mnogi i razmišljali, nećemo navijači ga gotive. Znači, tako da oni su me držali i mnogo toga poslije toga ono, je bilo. Ono, i dan danas imam kontakt s njima i ne sa, ono, sa nekim i vidim da me još uvijek se poneki sjećaju. Ono, i ima i pozitivni, naravno ima i negativni, oni koji te ne vole, ono, to je normalno. Onaj, ali ja sam im stvarno zahvalan ono, za svu tu moju karijeru u Sarajevu, ono, hvala im, znači, velike zasluge idu njima zaista, znači, u tom momentu. Malo mi je, jedino što mi je taj kraj, moj odlazak od Ozgo je bio kakav ja nisam želio i koji nije trebao tako da se desi, mislim, ono, trebao je čime se desio, ali zamišljao sam drugačije i to mi je malo, ono, tu neku mrlju stavilo na moj boravak u Sarajevu, ono da to bude zaokružena priča lijepa ko što je bilo bačena je mrlja tu onaj tako da ono to žalim za tim ali dobro to pravi navijači znaju kako je se to desilo šta je bilo moj odlazak od Ozgo tada se vrte raznorazne priče da si ti traži neke abnormalne uslove poslije se saznalo sve i da to nema veze sa životom ali evo već kad si spomenuo to a razgovarali smo želim još jednu stvar da to je neka, ajde da kažem, priča je došla do mene iz privatnih nekih priča. Ti kad odlaziš u Sarajevo, tebi Sarajevo ima dužno? Pa 30-ak nešto hiljada. 30 nešto hiljada, Marak. Jednog dana dolazi SMS i na tvom računu je 45 hiljada, je li tako? 55. 55 hiljada Maraka uplaćeni od fudbalskog kluba Sarajevo. Yes. Ti sav sretan, nasmijan, evo ih vrati pare. Ali vidiš kako je to, koliko je to kontradiktorno, kako će nekoliko mjeseci prije toga, znači naš razlaz, taj nesretni što je se desio i nekorektan, onaj, od strane pojedinaca, znači ja moram stvarno ljudima jednom da shvate, znači ako ja se ne slažem s nekim direktorom Sarajeva, trenerom, ne znam, serviserom, nije bitno s kim, znači ja ne prozivam klub. Mora ljudi to da shvate. Ja ako prozovem trenera, ne sviđa mi se trener Sarajeva, pa nisam prozvao Sarajevo. Znači, ljudi moraju to malo da razdvoje te dvije stvari. Znači, nije on Sarajevo. Znači, ne treba ponižavati klub. Naravno. Onaj, i
taj direktor, tadašnji Dino Selimović, znači razgovarali smo, dogovorili, ja im, jer sam ja imao onu tešku povredu, nisam se ostario, ovo ono, nije bitno, nisam više u planovima. Ja kažem ljudi da se fino raziđemo, jer vidim i ja da i ja vama smetam i nismo se mi uklopili, ne sviđa se meni i dan danas kažem, ona politika što su oni radili, mnoge ljude koji su vrijedili u Sarajevu su otjerali na nekorektan način, s lažima i tako dalje. Onaj, rekao da se raziđemo fino, da ti ćeš ostati ovdje još ovih pola godine, da osvojimo zajedno titulu, proslavimo, bit ćeš scout sa Ibrakovićem, ćeš to ovo ono, do ljeta i onda ćeš ostati ili scout ili trener, imat ćeš tu platu koju toliku. Ma ne treba meni, rekao nije to, nego nemoj da bez, ne, moraš, ti si naš, ti si dao za klub, ovo ono, to sve, dobro. Aj, dobro, rekao, okej, može, ali ako nije, nemoj da se, rekao, za dvije noći na portalu Damir Hadžić nije više igrač Sarajeva, direktor Sarajeva, ja nemam pojma. E, tako je to krenulo i onda su oni bacili tu priču navijačima i to otišlo dalje, to je namještena priča, da sam ja tražio neki, ne znam, 30.000 na ruke, 3.000 platu, abnormalne neke stvari u tom momentu i pogotovo ja s 33 godine nakon povrede to. I navijači su tu priču, većina njih, a vidi pak sram ga bilo tolike godine tu, vidi on hoće pare, pričao da neće, nije naš i tako dalje. I ja sam vidio da je to očilo, da nemam, mediji su blokirano, nemam pristup medijima, ništa ne možeš odgovoriti, ne možeš ništa i to je tako. I nisam se ja inače slagao s njima, oni su mene već prekrižili kad sam ja odbio kapitensku traku, kad sam rekao da Torlak treba biti kapiten, momak iz Sarajeva, ja sam sa strane, nemam riješen status, on treba biti kapitan. Oni su mislili da, i druga stvar, ne sviđa mi se što radite pojedinim igračima i oni su tad već mene prekrižili. I onda da skratim, otišao sam ja, razišao sam se, otišao sam kući, nije meni bilo bi naveze, idem. I nakon nekog vremena zove mene Salko iz kluba, računovođa, Salko Čimić. Im broj, što je ovo, kon tamo, ono, a u tom momentu treba za licencu ono, da potpišeš, ja. Kome su dužni. Kaže, Jesse Hadžija tamo vam, ovo, ono, i tako, otkud ti, reku se, i ja tako uđem malo u priču. Onaj, kaže, ma zovem te, hitno mi trebaš, kaže, neke pare sam ti, kaže, uplatio. U, reku, hvala, Salko, na vrijeme, taman mi treba sad. Kaže, pare sam ti, kaže, uplatio, moraš mi, kaže, vratiti. Ko, što ću vratiti, podužiti se mi, Salko, ti znaš, reku, sve. Kaže on, ne, Hadžija, ja sam pogriješio, molim te, kaže, da, idi što prije, bila ova Pro Kredit banka tam, tu, onaj, otiđi, molim te, vrati, ali nemoj da niko zna, ako saznaj da sam baš tebi uplatio, ja sam gotov, tebe ne, znaš ti, ali rekao, Salko, ko je u pravu, pa kaže, Hadžija, ti znaš da ja znam sve, žao mi, ali ja sam nemoćan tu. Ali ovo moraš, ovo nije tebi bilo namjenovo drugom nekom, znači, bila je, i ja njemu kažem, pa Salko, ali vidiš kako to, rekao, Bog hoće, rekao, pa vi ste meni 30.000 dužni, rekao. I još me ocrnili. Kaže on, ne, daj, molim te, vrati to, ono, to je meni. Ako to ne uradiš, ma ja sam odmah znao da ću to uraditi, ću mu vratiti, ali da ga malo. I ja u banku, kad dvije su uplate, jedna je 40.000 maraka, druga 15. Obe na moje ime. I meni je sad bilo ono, nisam se razumio te uplate, rekao, da li je to, ako ja sad to vratim, on će meni taj dug kuda su mi platili, ja nemam ja pojma. Ja. I gospođa mi objasni, kaže, ne, to ćete navesti povrat pogrešno usmjereni sredstava, tamo vamo, i ja vratim, ima ti 55.000 maraka. U momentu kad bi trebao tužiti za svoje pare koje mi ne daju, ti pojedinci, ja. Koji su me ocrnili da sam čak tražio neke druge pare, otišao zbog para i ne znam ni ja sve, i ja im vratim te pare, ti 55.000, a s kim sam pričao sa igrača bivši, onaj, mo ne vraćaj budalo, uzmi pare, pa dužni su ti ovo, ono, neši nikad dobiti ovo, ono, i tako da i nisam i nikad dobio 30% od tog iznosa koji je bio, jer da bi dobio puni iznos, morao bi tužiti ovo, ono, ja nisam htio tužiti klub, onaj, i kako se zove, i ta isti Dino Selimović je nakon nekog vremena, onaj, se izvinjavao, zvao me, evo ja govorim javno to, onaj, zvao me i preko nekih igrača da spoji nas, mene i njega, da kafu popijemo, da on deman, da sve to ispravi. Rekao, da se ispegla taj odnos. Rekao, nikad više što je bilo, bilo je, ja vama fala, to je tako bilo, vi, onaj, kako se zove, to je vaša stvar, ja nikog, evo i sad kažem, ja nikog ne,
nisam ljut ni nekoga, nikog ne zamjeram. Ja sam im oprostio, tu do Boga je dalje, ja ne znam više, onaj što se toga tiče, nije mi onaj, čak šta više, onaj, u svakoj nekoj situaciji ima nešto dobro. Ja tad, dok sam bio u tom momentu u Sarajevu, imao sam čerku, Lanu, koja je rođena tu u Sarajevu, Sarajka, onaj, i nismo planirali ja i supruga više djece da imamo. Međutim, kad su me, pod navodnim, smo otjerali ti pojedinci, hvala im, ja sam dobio još jednu čerku, još jednog sina, možda ja negdje drugo, znači, možda, faka, ja. I tako da ja uvijek gledam na te stvari, evo, Bože moj, živ sam, imam odličan posao, radim, ovo ono, Sarajevo je tu, pratim ga, dođem, volim ga i dalje, tako da nikom, evo, zna se sve ko je gdje bio, tako da onaj, svima sve najbolje želim i tako da to su stvari koje su se morale desiti, Bože moj. Amre, mogli bi ja i ti pričati satima. Jeste. Nažalost, nemamo toliko vremena, ali evo, kao što znaš, na kraju svake naše emisije idu asocijacije, pa evo, krenut ćemo redom, Željezno polje. Dom moj, nezamjenjiv je. NK Čelik. Pa veliki klub, institucija, klub koji je dio moje karijere i želim mu povratak u Premier ligu. Sarajevski derbi. Draž, posebna fudbalska, znači morate doživjeti da bi znali ono koji je to osjećaj. Kluž? Pa neki vid traume. Kemal Spahić? Pa trener koji mi je obilježio, znači moj početak i pratio me kroz neku karijeru i veliki trener. Husef Musemić? Pa kao što sam rekao malo prije, kad ga spomenete, odmah imate ono trofej Sarajeva. Ono, odličan trener, veliki trener i nadam se će biti ponovo trener Sarajeva. Mehmed Janjuš? Pa, također, znači, isto čovjek koji mi je, kao što smo malo prije rekli, obilježio karijeru isto i mogu slobodno reći, najbolji fudbal sam igrao i neke stvari su mi se najljepše desile u Sarajevu pod njegovim vodstvom. I jedan odličan trener, čovjek, motivator. I šteta što nije više bio u Sarajevu da još onaj, znači sve najbolje za Čalu. Horde zla. Pa ljudi, to su navijači koji ja, bez koji ne bi ništa ovo bilo. Ja ne bi bio danas tu da me nisu podržavali čitavu tu moju karijeru u Sarajevu i kad ide dobro i loše, bilo i loših momenata, oni su me uvijek držali i sam taj trofej koji sam dobio od njih, znači, je nezaboravan i znači, hvala im za sve ovo dok sam igrao u Sarajevu, a i dan danas. Stadion Košu? Hram fudbalski, znači, ono, posebna emocija. Fudbalski klub Sarajevo? Pa, nešto ono što ima posebno mjesto u srcu, ono, moram stvarno reći, zaključano onako, ono, i ne dam to nikom. Ne dam to nikom. Damre, hvala ti puno. Hvala ti što si izdvojio vrijeme i došao u Sarajevo tu kod nas u studio. I drago mi je da vidim da si dobro, da i dalje si ostao isti kao onda kad se došao tek s onim pramenom i frizura na dvije vode. Slično, ja. Slična frizura i sad. Da se nisi ništa promijenio i želim ti stvarno puno sreće. Hvala i tebi što si me pozvao. Ovo je zaista jedna lijepa priča, lijepa emisija. Ti si jedan veliki čovjek, prije svega neko ko je u sportu čitav život, koji ima fudbal i sport u malom prstu i želim ti sve najbolje u daljem radu i da bude još uspjeha više i sve najbolje svima. Hvala puno. Bila je to još jedna epizoda podcasta Indirekt. Mi se vidimo naredne sedmice sa novim gostom.